Oca koji me poslao. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Na Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braći i sestre, čuli smo pouke Pajsija Hilandarca, čuli smo dva evanđelja, dva apostola. Gospod, da bi nas posramio, uvek nam je slao primere neznabožnica koji su imali veću veru u Gospoda nego što je mi imamo. Tako i u ovom primeru, znači, Gospod je došao u Kapernaum. Kapernaum znači dom utehe ili dom iseljenja. Najveća čudesa Gospod je činio baš u tom mestu koje se tako zove. Gospod se rodio u Vitlemu, što znači dom hleba. Znači nebeski hleb se oplotio u mestu koje se tako zove. Tako kod Gospoda svaka stvar ima svoju simboliku i svoje mesto. Kada je došao u Kapernaum, došle su starešine judejske, moleći ga da dođe i spase slugu jednog vojnika, kapetana, znači ne zna bošca. A oni došaoši Isusu, moljahu ga usredno, govoreći da je dostan, jer ljubi naš narod, i kaže, sagradio nam je sinagogu. Jedan ne zna božac i ne sagradio sinagogu. I Gospod je krenuo da ga isceli. Kaže, kada je već bio nedaleko od kuće, posla kapetan prijatelj govoreći, Gospode, ne trudi se, jer nisam dostan da pod krov moj uđeš. On je nekršten, zastavi da je usadno, nije član judejskog naroda, smatra sebe nedostojnim, jako čini dobra dela, jako se trudi. Evo, kaže, reci reč jednu Jozoviće slugama. Znači, on pokazuje, iskazuje veliku veru u Gospoda. Jer, kaže, ja sam vojnik, pa kaže mi na vojniku, ide tamo, pa on ode, drugome dođe vama. Ako si ti Gospod svemogući, znači, dovoljna je tvoja reč da ostavi sluga moj. I Gospod onda kaže, zaista vam kažem, ni u Izraelu toliku veru ne nađu. Tako je Gospod poslao mnogo primjera, iscelio mnogo, ne znam, možda to ove, simbolično, znači svi smo mi ovakvi, puni greha i neznanja, i ako priznamo svoje neznanje, ako priznamo svoju nemoć, ako priznamo svoju bedu, to su onda blaženi ništi duhom. Evo, te se onda Gospod useljao. To nam je primjer za naše sveto pričešće. Mnogi ljudi ne prilaze i kaže, nismo dostojni. Mnogi sveštenici govore, ni sveštenici nisu dostojni tako često pričešća. Niko nije dostojan. Dostojan samo onaj ko prizna svoju bedu. Ko prizna da je nišći duhom. Ko prizna svoju duhovnu bedu, evo toga će Gospod da se useljava. A mi, što kaže, kad uradimo jednu sitnicu, napravimo nešto malo, mi kažemo, ja sam to uradio. Odmah sebe stavljamo iznad drugih. I tu padamo, strašno padamo. Ako nas drugi ne hvale i ne stavljaju iznad, onda smo mi ljuti i namrgođeni, mrzimo ceo svet. Znači, kod nas gordost i sujeta, e, to je to što nas odbija od Hrista. Znači, ne može, u takvo srce Gospod ne može da se usedne. Znači, samo u ono srce koje se očistilo, koje je poznalo svoju bedu, koje ne trpa onda unutra nikakve osude, nikakve sujete i tako dalje, tako mašte i gluposti. A Gospod nas poziva, opet kaže, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji me je poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Evo, to je ključna stvar. Zašto smo u problemima, zašto smo u depresijama, zašto smo u bedama, u brigama i tako da. Mi ne verujemo. Mi nemamo reč Božju u sebi, ne ispunjavamo. Mi je slušamo, nekad sa radošću čujemo, ali odmah zaboravljamo i ne ispunjavamo.
Zato i padamo u sve te bede i u sve te, što kaže, probleme u kada na nas čovjek upada, zato što ne slušamo ove reči. Ne slušamo i ne izvršujemo. Eto, jedan ne zna Božac je shvatio, jedna Samarenka je shvatila posle 5 minuta razgovora sa gospodom, rekla, kažu da dolazi Mesija. A ovi su ga gledali i slušali, što kaže, 3 godine gospod propovedao i govorim reči koje treba, koje su pročitali u svetim knjigama, pa ga nisu poznali. A gospod je namerno čudoglavio Jevreje, jer su ga oni poznali, da su oni ušli u novu crkvu, mi bi svi ostali napred. Znači, opet bi se vrata zatvorila i niko od nezna Božaca ne bi ušao. Zato je gospod namerno tvrdoglavio deo jevrijskog naroda da ga ne pozna, da bi mi ušli, kaže da bi se ispunio broj nezna Božaca. Tako objašnjava apostol Pavle. Apostol Pavle koji je rekao da daje svoje spasenje, dao bi svoje spasenje za svoj narod. Znači onda sedi u paklu i da tamo čami već u večnosti, ali da njegov narod ne bude na tom mestu. E to je prava ljubav, braći i sestre. Ljubav je žrtva, kao što je gospod rekao, nema veće ljubav od te da čovjek da život za bližnjega svome. A mi smo još uvek u onome da komši crkne kravu. I zašto on da bude bolji, i zašto ona da bude bolja, i zašto on voli, ne znam, zašto otac voli ovoga više, ovoga manje, i tako dalje, i tako dalje. Bavimo se glupostima, umesto da se bavimo molitvom. I punimo se mračnim mislima, pomislima koje nam daje Satan. Svaki dan mi to pomolimo se i tako dalje, molitvu smandrljamo, izgovorimo. Molitva izgovore nam brzo, da ne može čovjek reći da izgovori kako treba. To nije molitva, to je sklavljenje. To je sklavljenje, to je hula na Duha Svetog. Ako hoćemo da se molimo da se razgovaramo sa gospodom, moramo najmirnije moguće da se trudimo da razgovaramo. Znači bolje da, ako imamo 5 minuta, za tih 5 minuta kažemo ili svojim rečima ili pročitamo polako jedan deo molitava, nego da smo drljamo onu molitvu od 15 minuta u 5 minuta. Takva molitva nigde ne ide. I mi se onda više ne punimo Duhom Svetim, nego se punimo neverjem, maloverjem i strahom od Satana, koji se nam sugeriše da ne treba uopšte da se molimo. Znači, molitva mora da donese plod. A samo ta mirna molitva, to je srčana molitva, kad srce može da prati ono što naše usta izgovaraju, može i umri srce da otprati te reči. E, takva molitva se uzdiže na Gospodu. Od takve molitve ćemo videti plod. Sa takvom molitvom ćemo ojačati u veri. Onda će ojačati naša nada. Onda ćemo imati i ljubav i sve brline. Onda idemo u dobrome pravcu. Onda što kaže Gospod, ko moju reč sluša i veruje, onome kojem posle ima život večni, već sada. Znači, mi živamo da u paralelnom svetu, pored nas neka ključa pakla, neka svi budu u paklu, ali ako se mi držimo Gospoda, Gospod je rekao, ne boj se malo stado, jer Otac moj odlučio da ti da carstvo. Znači, carstvo Božje, ono je u nama. Ono je u nama ako slušamo Gospoda. Gospodi,